Veliki pozdrav, imam pitanje za Miroljuba. Imam 14 godina i prirodno sam jako mršava, ali u posljednje vreme kao da mi pada kilaža. Hranim se generalno zdravo i ne jedem skoro nikakvo meso, pošto često postim. Svi mi pričaju kako ću postati anoreksična, kako previše mršavim i tako dalje, pa ako može da mi da neki savjet da se ugojim zdravom ishranom. Poštovana gledateljko, ako budete slušali šta pričaju polupani ljudi oko vas, onda ćete da me pitate i kako da nađete dečka i gde da se oblačite i mnoga druga glupa pitanja koje će vaša polupana okolina da vas ispituje. Treba da budete na biljnoj hrani, da budete fizički aktivni, da se dobro osjećate i da se bavite svojim karakterom, a da ne da se bavite svojom kilažom. Postoje pravila u ishrani, da ishrana bude zasnovana na integralnim žitaricama, to je preporučljivo, da se večernji obrok smanji ili ukine, ili da bude lagan, da budete na biljnoj ishrani, fizički aktivni. I nemojte da se bavite pitanjima šta pričaju polupani ljudi oko vas, jer u našem narodu generalno postoji pravila da su samo debeli ljudi zdravi. Ako je neko malo bršaviji, on je bolestan, ali si propao. Evo kad pogledate kakve su ove manekinke što šetaju po modnim pistama, one moralne devojke, vidjet ćete da su sve jako mršave. To su kao najlepše žene. Mislim, fizički najlepše. Znači, debeljuškaste žene nisu, ne smatraju se lepima, ali u narodu postoji to. Ako je neko normalno građen, ako nije debeo, zato što se to urezalo tokom vekova, jer bila je velika glad na ovim prostorima, naročito u gradovima. Ljudi su dolazili u gradove i onda su za vreme i Prvog i Drugog svjetskog rata bila je velika glad u gradovima, bila je glad i u selima za vreme komunista, jer su komunisti oduzimali hranu i onda to deli na jednake ravni i tako dalje, da sad ne pričam, ali je to propalo. Tako da samo vi se sklanjajte od budala, zdravo se hranite, šetajte i nećete biti uopšte anoreksični. To je moj savjet.